Šta? Dok ne umrem. Nedelja i svi ste tu, nek podsjeća na sreću. Nedelja, a više me sva zagrliti neću. Ćao, čao, ja sam Slavko, youtuber, za tebe ja šinter sam, a ti običan ker, svima kažem kralj, a ponekad i car. Iako zauzeo na YouTubeu tron, odavno ja svako drugi sa mnom bi, druži se, jer kada vidi moje brojke u društvu želi me. Slavko, jel smijemo da zovemo Slavkica? Ne. Nema potrebe za Slavkic. Hvala od srca za 7. lajk. Nemoj ga zvati Slavkic. On je Slavkic. Rađaj sinove, idi drugome, samo pusti me na miru. Neću umreti, još ću voljeti, makar negdje u Sibiru. On meni želi zlo, ali nema potrebe da on meni želi zlo. Ja njemu ništa nisam uradio, niti ću tom Anteu nešto uraditi u životu. Ja sam fenomen, jednostavno ne da se hvalim, nego zaista sam fenomen. Kristijane! Meni je milo kad mi neko kaže carino. Kristijane! Zovu te! Jedino da ja sam se razdropa da dođi. Kristijane! Dobro jutro, dam se prijaviti, izvolite. Naravno, ostanite gospođo na već. Da je ovo neka muda. Nedelja, i svi ste tu, nek podsjeća na sreću. Nedelja, a više mi sva zagrliti neću. Nedelja. Da li sam mesio žensko telo iga? Bože. Kakav komentar. Živa i zdrava, još godina 100, daja pesma i vina i danas čuva Bog, da su najbolje žene uvijek pored nas, jer ovaj je život kratak i prozurli za čas. Alo bre, pazi kako pričaš bre. Rekao Čale, ostaneš u domu dok ne umreš. Eto, da li je ovo u redu to što si mi napisao? Pa naravno da nije u redu, nema potrebe tako nešto da mi pišeš u komentar. Znači, nema, zašto si mi to napisao? Moj brat tako ne bi nikad rekao za mene da bi ja ostao celog života u domu dok ne umre. To je laž, znači nema potrebe tako da se piše u live. Stvarno, mislim, nije u redu, ali ako hoćeš piši, ali samo ti kažem da to... Sve su pare veće, a troše se kao kiša, pa šta ćeš? Znam za to. Šta? U čemu je problem? Ima da gori dok je svidan velim pogledom, vjeruj i tata bi zbog djece mene odrekao. Ima da slutiš da zbog toga nisam normalan, baš nam se sviđa zbog ja devojka. Ima da gori dok je svidan velim pogledom, vjeruj i tata bi zbog djece mene odrekao. Pa jes, stvarno je dobra. Jabam. I prezadovoljan sam ovom jabom. Imam ovaj pomoranđa i čokoladu. Prelepa je. Čale. Ja sam brat od Stefana Muđu, otac, što razumu Čale. Kakva je japa. Ima da gori dok je svidan velim pogledom. Znam neko navijačku pesmu od Zvezde. Pa ne. Jello Beats, holla at me. Ćao svima, ja sam Slavko. Otkad sam se rodio, meni nije lako, ali siguran sam i dostiću sve. Imati ženu, posao i drugove. Da ostanu u domu, stvarno ne mogu. Hoću da napolje ispružim nogu. Da dokažem svima da sam ja kralj i da mojim mukama nestane kraj. Kraljice i kraljevi, drugovi moji, mnogo vas baš Slavko voli. Čuvajte se vi i porodice vaše, a mi se vidimo na lajvu
da vodimo priče naše